Mann, 10. Dalje, taj password. Nadam se da je. Koji je password? Pa je za tunel što je, da se ne spojiš na njegu. Incorrect password. Fuck. Da vidim, ko je šifra? A ne, mislim da je 1, 2, 3, 4, 5, 6, XX. Za šta? Za Netflix, odmah tata. A. Jer imam, imam ti 5 profila. Ozbiljno. Zašto 5? Pa svoj, tatin, mamin, ujkov. Svi mamin, tatin, ujkov i Lorena. I svi smo na 18 plus registrirani. Pa logično. Osim Lorena. Lorena nekaj gledac. Stavili smo na ovicu. Ti gledaj bicepića. Da, da. Prorio sam sve pogledao na Netflixu. Sam egzorcista, nisam da krenuo. Čekaj mi baklave. Daj, čekaj, ćeš jasno, pa čekaj mene. Kad završi. A? Kad završi. Koliko još? Mislim da još jedan čovjek mogu. Čekaj, pozdrav. I Mihajlo, moram pitati kako se prošli. Not sleeping.